Zwackproba, machen wir uns Bein bei am Ruhm. Ja, Mama. Okay. Kaj se ćeš staviti stari karton jedan? Da ne smrzne. A da, to što mi treba danas. A zašto ti treba to danas? Ja ću napraviti pizzu kasnije. Ima salami? Ima. Ima? Ima i sira i salami, sve ima. I ananas sam kupio. Onda je sve super. Onda ću ja napraviti pizzu. Napravite svi, onda ćemo sve pojesti. Ali moraš krnko štuke opati. Ali moraš krnko štuke opati. Tijesto je gotovo. Ima zus. Pa ne traje dugo, ili? Five minutes and good. Čekamo rasplet.